emotivno i romantično. Ove dve reči sasvim sigurno karakterišu svaki Galin koncert decenijama unazad, pa i poslednji, održan u okviru manifestacije Jagodinsko kulturno leto na Gradskom trgu. Ovaj niški bend nije prvi put u našem gradu, prisjeća se pevač i kompozitor Neša Galija, obećavajući nam dobru zabavu i ovoga puta. Kao i uvek, uzima svoju gitaru, sede na barsku stolicu i sa osmehom na licu počinje da niže reči, budeći u mnogobrojnoj publici emocije, radost, tugu, jer sve je to život. Nema nikakvog razloga da se ne vraćamo često. Jer vam se sviđa Jagodina, ste malo obišli? Naravno, naravno, jako je dobro, jako je dobro. Ima velikih promjena, to se dobro vidi kad niste dugo tu, pa odjedno dođe da shvatite da se dosta toga desilo. Nema druge priče, samo to vidiš i sve u redu. A na Gradskom trgu u Jagodini na hiljade mladih i starih peva Galine pesme za sva vremena. Kao i za svaki posao, potrebna je velika ljubav i posvećenost. Kada ste u tom maniru, onda zapravo nema problema. Mislim da je sve ostalo posljedica posvećenosti i onoga što sam na početku rekao. Tako da, u stvari, cijela priča se vrti negde oko toga. To nije vezano samo za našu profesiju muzičku, nego to je vezano za svaku profesiju. Svako ko voli svoj posao i svako ko je zaista predan svom poslu i daje sve od sebe, ne zato što mora, ne zato što prima platu, nego zato što to voli, u stvari. Taj, naravno, je sigurno, uspeh mu je zapravo zagarantovan. Rock and roll se menja, menja se sve u muzici. Pre 40 godina drugačiji dizajn i estetika su bili prisutni. Čak i u narodnoj muzici je bila drugačija estetika. Današnja narodna muzika, ajde da vučemo i te korene, je sasvim drugačija estetika od one pre 40 godina. Isto se to dešava i u rock'n'rollu i svim ostalim pravcima. Neki pravci koji nisu uspeli da zabeleže dovoljno kvalitetan rad, oni su jednostavno nestali. To važi praktično i za sve ovo, to je naravučenije, za sve ove klince. Ukoliko dovoljno dobro radiš, ostaće nešto iza tebe, vreme će pamtiti ono što si uradio. Ukoliko ne radiš dovoljno, niko nije dovoljno pametan da kaže e, ovo je sad jako dobro ili ovo je jako ružno. Svaka muzika obeležava neko vreme i daje nekakav sud o vremenu. Tako da, u stvari, mi, naše je samo da se trudimo da budemo najbolji što umemo i znamo u datom trenutku. Ništa bez Galije, poručuju posetioci koncerta. Koncert je ekstra kao i svaki put. Oni organizuju ovo već dužeg vremena i mi dolazimo, normalno podržavamo tu priču, iz tog smo sveta i to je to. Slušamo ih vrlo često na skupovima i lepo nam je ovde. Da nije Galija, ne bi došao. Ovo danas što pevaju, ne pevaju, nego recituju, ovo je muzika. Došao sam na koncert da pozdravim svoga druga Nešu, Galija. Ja sam Tomica iz Ćuprije, grupa Krin. Svirao sam sa njima, odlični prijatelji. Ovo je moja unuka od ćerke Sofija i ona strašno voli da igra sa dedom. Završeno. Koliko godina slušate Galiju? Poslednjih 20 godina. Jel vam je ovo prvi put da dođete? U Jagodini, da. Iz Beograda. Mnogo je lepo, kako da mi se ne dopada. Dođemo iz Novog Sada i odmah koncert. Ovo je izuzetna ideja da se narod druži, da se malo trgne od svakodnevnice. Znači, ekstra. I na kraju, kako reče Neša, Galija će još dugo da plovi. Jako puno se svira, čekamo.
da prođe leto i onda ćemo krenuti naravno u snimanje ploče. Album je, što se pisanja tiče, gotov. E sad, ostaje sad ono, tehnički rad, onaj koji je neophodan da se to realizuje do kraja. Kod nas ne postoje neki termini, postoji onako virtuelni plan, pa kažemo do otprilike kraja godine bi kao trebalo to bude gotovo. Ako ne bude, početkom sledeće, sve jedno je. Vrlo je mnogo važnije od tog plana, jer to treba dođe čovjek do tog nivoa, do te situacije da ne mora da žuri, da ne mora da drži banku, što kaže, nego jednostavno lagano, pa kad bude gotovo, gotovo je. Koncerti na trgu u Jagodini organizovat će se do kraja leta paralelno sa koncertima u izletištu Potok. Pokrovitelj je Skupština grada, sva događanja su besplatna za posetioce.